kakav bi to bio novogodišnji program bez muzike, upravo je rekao kolega Borivoje Petrović, sa nama u studiju Brazilci Band. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. Kajko na čelu benda, ja najpre moram da se zahvalim što si nas lepo ugostio na Đurđevdan. Taj prilog je bio i najgledaniji u našoj televiziji prošle godine. Imamo više od 40.000 pregleda. Znači da ljude to zanima i verovatno zbog toga što si ti takva osoba koja voli sa svima da izađe u susret, a pride si i muzičar. Naravno, vidite, ja sam uvijek pozitivna osoba, tako da volim druženje, volim ljude, volim svet, sve oko sebe i to je moj život, znači druženje, muzika, narod i tako to. Kako je bilo na Đurđevdanu 2022. Pa bilo ekstra, znači bilo je veoma veselo, radosti, znači alkohola dosta, bez ikakvih incidenata, problema, to je bilo znači u romskom naselju. Znači, Đurđevdan je bio, znači 2022. pa ajde, ja imam 42 godine da ne kažem, ali među najbolji za svoje 42 godine takav Đurđevdan kao prošle godine, do sad nisam. Doživio. Meni Đurđevdan i omiljena pesma, ali evo kolega Borivoje ima definitivno još neko pitanje. A biće, kako da predstavimo bend, bilo je tu nekih promjena, ja znam Kiku, ovi klinci koji dolaze, ne znam, kod vas je uvijek bio pravi rasadnik talenata. Ja volim da kažem, jedina pirotska ploča snimljena grupa Ternipe, da ne pričam o majstorima koji su došli iz tog naselja. Ja se uvijek setim pokojnog Čika Vase Pačića koji je bio 20 godina kapitan jedinstva i na ovaj dan himna jedinstva je tada bila Vasilica. Sve vam je jasno, nadam se da ćemo i Vasilicu čuti večeras. Predstavi bend najprije. Pa je ovako, znači, ovo je orkestar Brazilci Band, Pirot, da kažem, među najbolji akustični band u Pirotu. Mi radimo, ovaj band već postoji 13 godine, onda sam ja odlučio da izmenim malo, znači, band. Ubacio sam mlade talente, znači, a to je, znači, pevač, znači, Dušan, Dušana znamo, moj sin Nemanja Kočić i naravno, znači, Stefan Janković, sin od gospodina Kike. Pa to je porodično imam posla, gde radite, ona korona vas je ubila, muzičari, ljudi koji vole muziku, nisu mogli da se vesele, da se druže s vama, gde sada radite? Pa vidite, znači, ako korona je bila tu, znači, svi, ne samo muzičari, nego bili su, znači, ugroženi muzičari i ugostitelji i svi tako, ali, Bogu hvala, eto, znači, prošlo je sve ovo, mislim da će da bude sve kao što treba. Trenutno smo u kafani Padiš, radimo, između ostalom, tu smo po Srbiji, znači, Knjaževac, Zaječar, Timočka krajina, nije nam problem, idemo i za Bugarsku, znači, gde god se mi pojavimo, Brazilci Band, gde god se pojavu, tu je uvek veselo i najbolja atmosfera. Gde je kvalitet, mnogo i pregleda, stvarno vas ljudi vole. To je i vama potvrda da vredite. Naravno, zahvaljujući, naravno, ovom bendu, zahvaljujući maestru Sinišu Jankoviću, meni, mi smo odlučili, tako smo doneli odluku, da izmenimo, znači, bend, opet kažemo, mladima sve to staju. Bravo, da vidimo, poštovani gledalci, šta ljudi znaju, a znaju mnogo, izvolite. Boro, i ti i ja smo zvezdaši, tako da moramo Đurđevdan da... Može Đurđevdan da započne. Idemo jedan uvod, braci. Oro que lena,
kažem da sam dva puta na Nišvilu gledao Gypsy Kingse i ovo je fenomenalno, ovo je taj nivo. Hvala. Kajko, i već kraljevi romske muzike, pa srpska dvojka, videli smo i španski štim i trudite se da na repertoaru zaista imate raznoliku muziku. Tako je, tako je. Nama nije problem, znači, repertoar muzike. Mi sviramo, znači, počeći od Šumadije, srpsku muziku, bugarsku muziku, strana muzika nam nije uopšte problem, tako da sviramo Grčku, Španiju, Srbiju, bugarsku muziku, pa do Deer Parkova, čak i do Deer Parkova. Moram da pohvalim vokale, to hvala, se hvala. Ne uči, to majka rodi, hvala, ja bih rekao, ta boja glasa, to je srpski bluz, kažu da je Šaban Barjanović najveći bluz pevač na svetu, e, to je to, to majka rodi i nema nekih tu škola, fakulteta. Pa jeste, mi smo, vidite, ova ekipa tako odabrana, znači u Brazilci meni ne može svako da svira. Brazilci su jedni i to pirovski Brazilci. A znači ti kako kažu, znači, zašto se mi zovemo Brazilci? Sad ću to otkriću vam jednu veliku tajnu. Kao što Brazilci igraju fenomenalno fudbal, tako mi sviramo mnogo dobro. Evo, Kajko, moj čovjek i predsjednik je mesne zajednice, ali o tome nećemo. Muzika još malo, Vanja lepo igra. Evo je, dželem u Španiju. Španski stil. Idemo. Idemo, momci.
kreće da se podigne malo da igra, kaže, nije vašo, možda mu smeta malo kravata. Boro, skine kravatu, bit će još dobrih numera. Ti čekaš onu zadnju, jel tako, tvoju. Nastavljamo sa Brazilcima, uživajte i dalje u dobroj muzici. Hvala. Ajmo. Može, ajde, malo nešto, novi stil. Neki novi stil. Keleja, sari grkinja.
Morićemo ljude neki Šaban Vasilica i da privodimo kraju. I na kraju za tebe. To je tajna na kraju. Izvolite, momci. Evo ovako. Prvo, prvenstveno, htio bih da pozdravim sve ljude i da im poželim srećnu srpsku pravoslavnu novu godinu i ova je pesma namenjena svim ljudima, Srbima, Romima koji slave srpsku pravoslavnu novu godinu. Neka im je srećna nova godina i da im da Bog puno zdravlja, sreće i ljubavi. Bravo, ljudi sa dušom za sve Piroćance, sugrađani, bravo. Idemo. Da ne umorimo ljude, od 20 sati svirate u bivši Padež, ne znam kako se sad zove. I sada se zove Padež. I sada Padež, meni srce puno, tamo se nekad okupljalo jedinstvo, svi znaju zašto je ta kafana kultna u gradu, a sada ćete vidjeti zašto ja kažem da ljudi sviraju od Silvane do Nirvane, sve redom i kakav je mister Kika, gitarista, obećao sam i Denku i drugima, idemo... Da skinješ kravatu. Kao Monty Python, and now something completely different, sada nešto sasvim drugačije. Da, da. Majstori, izvolite, videli ste zašto Kajko kaže sviraju kao što Brazilci igraju fudbal. Izvolite, majstori. Naravno, Boro, jedan veliki pozdrav za naše gazdu iz kafane Padeža, znači za gazda Kadija i gazdaricu Danijelu, veliki pozdrav. I još jednom hvala za učinu divnu. Izvolite. Hvala. Idemo, momci! Thank you.
20 sati kafana padeš, ko želi da sluša ove majstore. Momci, hvala, meni je srce hvala, puno. Hvala vam puno uspeha u daljem radu, da vas zovu što češće, da ste uvek nasmijeni, uvek tako dobro raspoloženi, da učite one nove pesme i da se vidimo češće, ne samo na Novogodi. Naravno, hvala i vama. Bravo za ove nove klinice, odlični, svaka čast. Hvala puno srca. Hvala.